U ovoj epizodi Zmajeve kugle gledat ćete. Mislim, nije da se hvalim, ali nisu mi još pogodili ni jednom do sada. Okej, okay, teleport. Okej, okay, reroll. I nastavljamo sa najboljom igricom na Balkanu. Ja mislim da je danas vreme da završimo i posljednji checkmark na Isaacu. Igramo Isaac do Dark Rooma. Da vidimo, prvi item. Još jedna kocka. Passive item ne. Ajde da rerolamo. Okej, okay. Seraphim. 10 damage-a nije loše. Okej. Okay. Šta kaže? Isaac do Dark Rooma. Postoji jedna mala fora što se tiče Dark Rooma, a to je da... Hvala za ključ. A to je da... Redki, okej. Okay. Pusti me da kažem. Isaac do Dark Rooma može da stigne tako što ne primi damage, naravno. Ajde, dobro. Tako što u Sacrifice Room, ono, da, srca. I kad stigne ima 50% šanse da ga teleportuje u Dark Room. E, ako nađem dovoljno healtha, to će mi biti cilj. Da, tako, uđem u Dark Room. Imam... Imamo ovaj red key ovdje da iskoristim, možda i bude nešto dobro, a? A možda i budu samo dve move. Boss, nema šta da kažem, zato što ovaj moj prijatelj bije 10 damage, ej! 10 i mojih 3,5. Dobro. Okej, okay, šta kaže ovdje? Range, može range, okej. Okay. Mislim... Ako ne uzmem tu taktiku sa Sacrifice Room, naravno ostaje mi da uzmem... Negativi da igram, kako to valja, kako sam se izvukao, znači ovo je nevjerovatno, ajde, ovdje ću ostavim, jel možda tu secret room dole. I imam u planu da kad ubijemo Lemba, pošto samo to na Lemba može, beži bre u mene, šta kaže ovdje, ovo je odlično, mogu da idem victory lap, on mi malo oduzima ove... neke iteme, ali dobro, to je manje bitno. I onda kad obrnem još jednom igricu, stignem do Lemba ponovo. Ja mogu da, imam još jedan i onda sam the lost. Evo kako pravim damage, čovječe, ovo je stvarno odlično. Okej, devil deal, evo mi ga tu još jedno srce. E pa ništa, idemo dalje, šta je tu je. Mislim, nije da se hvalim, ali nisu mi još pogodili ni jednom do sada. Da. Evo, ovaj će da mi baciš, jao. Cube of meat! Što meni baš i ne treba. Ali da... dobio anđela. Ajde, secret room. Secret room. Pa i sad, ajde ovako, ubit ću i tebe. Da mogu da rerolam dva itema. I gotovo si. Ajde. Secret heart. Ništa. Za početak nije loš, imamo ova srca, ali to baš i ne bi da koristim, imamo dalje. Odgovor je da. Ajde, imamo nešto dobro. Okej, okay, Kensai. Okej, okay, teleport. Brimstone, io. Znači, dva najbolja itema u igrici. Ali ajde sa Brimstoneom nismo igrali odavno. Daj mi nešto dobro u šopu. Da li da uzmem? Ma neću, jedno srce, to mi je slabo, destač, ne. Ipak ne, odlučio sam se da ne želim to. Možda bude conjoined. A možda i bude spoon bender, da imam homing na brimstone, znači nema bolji combo od homing brimstona. Evo mi ga health, tako je. Kutije u Dark Roomu, tamo gdje mi idemo. Au. Se otvaraju bez... Jel te, ključeva. Ajmo da ubijemo bossa ovdje. Zasluženo. Tako da je super secret, neki health. A da li ne, onaj koji meni treba. Pull speed, to mi ne trebaš. Reroll, range, pa znači... Ah, soul heart mi daj. Okej. Okay. Evo mi je health. A, to radi ovaj glif.
Znači... Da. Znači kad sobu očistim, on mi daje ono što mi najviše treba. A to je u mom pitanju... Opa. Ovo ne da sam zaslužio, ovo sam prezaslužio. Taurus, nećemo. Traktor beam. I ćao. Okej, okay, rekli smo Darkroom. Šta kaže ovde? Dobro. Relativno zasluženo. Damage da rerolamo. Damage range. Kako li ovo funkcioniše sa ovim midair? Ajde da vidim. Možda sam se malo zeznuo, ali dobro. Devez da je bombe? Ne, znam ja šta tražim. Nije Book of Secrets, nije. Oh, napunio si me, skroz odlično. Nije ni clear run, nije. Nije ni forget me now. Ovo srce plavo je... treba će mi sad kad me ne pogodi čoveče. Šta bi gledali, ili rock bottom ili glitched crown. Rune bag. Ništa, uzet ću rune bag i idu dalje. Okej. Okay. Idemo dalje. Pošteno. Negativ, znači idemo dole. Šta, već gotovo. Zlatno srce. Okej, okay. Ajde da završimo Darkroom konačno i da otključimo sve na Isaacu. Šta kaže ovde? To je kođo iz jedno srce. Mislim da ću da prihvatim to. Bozo, okej. Okay. Ajme je health, ajme još jedan health. Ej, dodi si. Would you like to do a victory lap? Yes. Šta smo? Lost poster, ovo sad možu losta. Možemo losta da koristimo i nešto dobro. Okej, okay, šta kaže, šta si mi uzao, šta si mi ostavio? Jel pucam brimstone i dalje, pucam brimstone i dalje. Samo mi je to bitno. Tebe ćemo da rerolamo. Jump, evo mi ga, bookworm. Oho, odlično. Trapdoor. Može i to. Jao, black market, da li je moguće? Šta kaže ovdje? Okej, okay, rerole... Arki! A da, sad, mislim, sad ne... Ništa mi ne znači to. Još jedan brimstone. Da, hvala. Nemam healthe, nemam ništa. Mogu ovdje izađem? Mogu. Perfection, da, dobro je, ali... šta će mi perfection sad? U ovakvom stanju. Ti vidiš uopće kako ja bijem, imam dupli brimstone. Dobro. Bacio sam dva charge-a, pa šta? Dešava se. Sve nešto razmišljam... sa Lostom, kako ću ja da se snađem. Evo. Mega brim. Retko to mi što može. Ja sam se tek sad setio da sam ja ladno ostavio Arki. Nisam ni trepnuo. Može. A, više ne bacao ovo nego sad. Aha.
A, okej, okay, sad. Ja pucam. Već sam kod majke. Idemo Dark Room. Uzet ćemo tebe. Ajde, što ima ovdje? Gupi. To što imam, okej. Okay. Okej, okay, ajmo dalje. Iz prve. Goat head. Može. Jedan, dva, tri. I čao. Ok, ajmo dalje. Dark room, a drugi put. Tako da, aje. To je to. Would you like to do a victory lap? Yes. A new pill has appeared. I, ja sam lost. Nisam lost. Nema više brimstone-ove. Ali, to ne znači da neću da ih opet nađem. A zar ne? A dobro, ja nemam više, ja više ne znam gdje mi je Secret Room. Ja tamo neću, tebe hoću. Okej, okay, ajmo dalje. Baca bombe. Eto, samo da se ubijem sa tim, ništa više. Ubedi ništa. Ni conjoined nisam. Ajde, bar ću znati gdje mi je Secret Room, ako ništa drugo. To to, okej. Okay. I Small Rock, pa naravno. Ajde da zamenimo ovaj Black Lotus. I, imam dovoljno bomba, imam dovoljno svega. Ali nema potrebe, zato što ću da uzmem već Rock Bottom. E, sad, ovo je izvanredno. Za svakog ubijenog, ja dobijam damage up. A, za, mislim, Rock Bottom mi daje da ne može da se, da izgubi ništa. I meni ostaje taj health. Aj, i treći put brimstone, ja mislim da je to ekstra. Ajde. Ditched crown. E? Sad mogu da uzmem item koji god poželim. E, kako se sad ova igra? Znači, eksplozivo je. Posle ove piramide. I onda sad držim u desno i pustim ovo i uzmem item koji hoću. Koliko je bilo pametno ovo? Ne znam, vidjet ću. Binge eater. Okej, okay, binge eater ćemo. Znači, posle ovoga je. Da. Naravno, uvijek uspeva. Nekako ima šanse. Neki health item, htio sam health item. Dobro, nije ni bitno. M conjoined, M ovaj. Da, to mi je trebalo. Idemo dalje. Ne uzu sam forget me now. Orki! Ajde, neću da te koristim, ali da, čisto da dokažem da mogu da uzmem sausage. Oću sausage. That's what she said! Tako, vrati. Ajmo. Sad može da eksplodira što god poželi. Pa ostvarilo se. Okej, okay, rešeno. Idemo dalje. Još dug put nas čeka. Ajde, dobro. Sad ću ja tu začas. Nož. Dobar je, ali... Priznajem, malo se odužilo ovo. Ajde, po treći put, ajmo. Ubijem da ubijemo srce i da ubijemo Dark Room. Još jedno mi valjda i to.
bukvalno ušao. Aj. 16. put Dark Room. Oh, sad već ne gledam što uzimam, samo uzimam da idem dalje. Da je to konačno gotovo. Butter. Da li želiš neko je lep? E, da. Otključili smo butter. E, sad smo lost, a? Jesmo. Dobro, ajde sad. Nadam se da ćemo kao lost da otključimo rerun. Stigo smo i ovdje, konačno, ajde, da li je to to? Rerun, unlocked. Neću više, to je to, dosta je bila. Svašta smo otvorili. Rerun.